budete tako zagrljeni. Da. Čovjek iz vode za glavnog favorita i sad drugo mjesto. To sad zadovoljstvo ili ti duža? Je bilo meni zadovoljstvo. Evo ja kad je bilo ono pet, ne, treći. Prolazi da li ide broj 5, ja ustajem, to, samo da ste završili ono 15. Na. Sad je super, nije jedno. Smo pričali, ti si rekao, nije bitno da će biti 15. 16. biti tako prvo, bitno da sam u finalu. Da će biti drugi. Nisam. Ja sam rekao, ja sam prezadovoljan što sam u finalu još. Veliko je zadovoljstvo biti ovdje s vama ovako. To nisam mogao ni da sanjam, jel? A sad mi je okej. Okay. Ovaj, prvo nisam znao da ću stići do finala, onda kad sam stigao u finalu, onda sam samo rekao, hoću, brate, da bi više da se završi. Pa dobro, očekivanje su bila velika, realno gledajući. Jeste tebi. U komentari. Ja ću ti reći da jeste, ali jeste tebi i vama svima očekivanje. Prije, ko mi je rekao od vas, ajde, ajde, slikam ti ispod mi. Rekao sam, čekaj, malo. Vjerujem mi da nisam. Ne samo novinari, nego javnosti svima je onako ba, super, favorit. Znam, znam to je... Znam, to je... Kad te onako kao svi kao smatraju za favorita. Pa tako je, ali meni to nije u nijedne trenutke, znaš, ono, da sad klikne, jebi ga, ja sam ti u prvi. Nego mi je super samo da se završilo, da radim, brate, da idem iz grada u grad, da zarađujemo svi i da se družimo. Hoćeš ti zaraditi za ovu školu što je sve da radim? Ja, ovaj, bi volio da zaradim za vozača jednog da vozi. Pa nema veze, makar i ugom. Spremate se ovo što sledi sad. Znaš već kako kad upate sad u mašinu, sad je godinu. Jesam, jesam, samo da vidim. Samo ti se provjeravaju da li si se uzvezio, da li si se uzvezio. Što to? Pa, zato što im izgledam tako. A zar ne izgleda ko zvezda? Ne, nego to sam. Pa šta će, druže, ovaj, prvo rak sam u korpusu. Pa onda... Haos teški. I onda dođeš ovdje, a odakle dolaziš, jel? Onda ti nije lako. Kad je vidio Đorđe Davis, to je komentarima da se uzvestio i tako dalje. Nije Đorđe David i to, ne branim ga, ali Đorđe David je to neko samo iz najbolje namjere. Vjeruj da se ja Đorđe David ne znam prije ovoga i družimo se i zovemo se. Šta ti je rekao mentor posle ponašanja kabelja? Nije rekao mi svaka čast, nisam ne znao da će dođe do šalim se. A ešte sad to izbacite, ali nije? Izvini, da li si bar malo u jednom promilu razočaran što nisi prvi? U promilu. Usta ćeš da ti se zakunem da nisi. Ne moraš da mi se kuneš, samo reći. Ja sam ja Mahiru rekao i prije ovamo, kunem ti se, Bogom dragi, ja želim ti da pobjediš, samo mi puštiteš. A što da te pusti? Šali rekao daj mi statu, ako šali. Da, daj mi statu da vidim kako je, što ovo? Uzet ćemo je na par dana, pa mu je vratit. A vraćiš ti da prosliš drugo mjesto, to mi interesuje. Da li da proslavim? Hoću, vjeruj mi, i to kako. A što si jedva čekao da se završi kad sve tvoje kolege kukaju da im je krivo što neće više dolaziti? A ti kukaš da se završi? Pa, ovo ti je stres. Ja kažem, ovdje sam dobio šećer, tuberkulozu, ne znam šta još, nisam dobio kičma. Ali si smršao i izgubio 20 kila, vidiš. Smršao i postao zvezda umeđu vremenu, pa tako jest, da nije baš sve tako toliko gadno. Iskočila ti je cena nastupa. I dolaze ti voditeljke, novinarke na ručak, pa se posle hvale kako si dobro nahranio. Pa dobro, je domaćinska kuća, to misliš odite iz kuće, tako da je to okej. Okay. A što se tiče i cijene, jeste sve zbog Zvezda Granda, nije zbog mene samo, zbog Zvezda Granda. Šta je bilo treće? Da, slušao sam i ovaj, pod stresom je to bilo sve, ali zbog toga volim. Zbog toga volim što se završilo. Da li si se polako navikao? Da li si se Granda zato što si rekao kao što može toliko da pojede da bi odmah se ženio? Hoćeš da je ženiš? Misli li udata? Jesi? Nije. A ne znam, vidjet će. Evo majka mi je vam pa dakle. Ko vidim. Bude više pojeo? Pa ćemo da vidimo. Pa ćemo stakući. A koju koleginicu bi je ženio? Joj, to neće. Ko ženi pevačicu sa Hranja Gopština? To je to. A ti se dopala neka od njih? Ko? Iz Zvezde Granda? Ne, nisam ni jedan... Nisi još smetno, ne, baci oko za to zbog ovih pitanja da kažem. Delovalo je kao da ćeš čisto da kažeš da nijedno još nisi kresno, ali dobro. Ne, šekiraj se za mene, vjeruj mi. Reci mi, društvene mreže gore i yes, ima mnogo podelje. Ti si neko ko je ili crno ili belo. Jesi se navikao na ovo crno? Pa nisam još, znaš ono, odem kupim cigare, vidim se u kuriru i to ne volim, ali kažu da moram da se naviknem.
pijem kafu, gledam i mali vas, jel ono čuješ... Ali dobro, okej, okay, navići ćemo. Što ne voliš, to je isto deo... Pa jeste, ali ja to nisam imao da joj čekam. Od sutra, dosta, pustite čoveka. A, hvalim te, hvala!